Baštenski ukrasi usred cveće oplemenjuju svaku baštu, a ukoliko ih napravimo sami, koristeći pri tome već upotrebljene predmete poput plastičnih flaša ili guma, imaju višestruku vrednost, estetsku i ekološku, kažu učenici osnovne škole Heroje Janko Čmelik iz Stare Pazove, koji su na ovaj način ukrasili svoje školsko dvorište. Ja sam ovaj bunar napravila sa mojim rođenim bratom koji ide u 7. razred. Ofarbali smo gume, kupili cveće i ovo fiksirali se. Ja sam napravila ovaj tu okras od recikliranih flaša. To treba da svetli da sija na suncu. Imaju i hotel za insekte. Oni tu borave i nekad i odu i izađu, ali vole da budu tu, pošto to su više igrančice i to nekako više za njih, da oni mogu da žive na nekom prostoru. Povodom Dana planete Zemlje sa plakata poručuju da svaki dan treba voditi računa o njoj i štititi je. Da ne bacimo plastične kese, da vodimo računa o zagađivanju sa nekim gasovima iz automobila ili fabrika i o očuvanju prirode ako neko dobro posjećamo, da ga ponovo zasadimo. Na časovima biologije i u okviru ekološke sekcije učenici imaju dosta aktivnosti i rado u njima učestvuju. Od prošle godine obrađuju i ekološku baštu, što je bila ideja 6.2 odeljenja. Sadili smo biljke, povrće, luk, salatu i još neko cveće. Sa ovim odeljenjem se jako lepo radi zato što ih ima manje i oni da li na časovima, da li u okviru ekološke sekcije pomažu meni, oni su sami za sebe tako vredni i pametni da često imamo časove napolju i sa njima se jako lepo da raditi. Radljivi su, pametni su i uživamo u ovim časovima. Nastavnica biologije je dodala da učenici vole da eksperimentišu, a posebno u okviru ovog predmeta mogu svoje znanje da primene praktično. Posebno im oblast ekologije pruža za to mnogo mogućnosti.